Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam setila toga. Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bih ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba? Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? O ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drže dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jao, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jao, muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smiješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Oho, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno, prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bi htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam. Nemojte ni da pipate moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Bolje da to nisam znala. Najviše na svetu kad plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene, molim vas. Tako je, pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojak, gde? Tačno iznad usne. Ups, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si vidjela svoje usne, izgledaš kao žaba. Nije se lepo smejati tuđim problemima. Zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili? Kakav užas, prokletstvo, sklonite ih od mene. Fuj. Hajde, gledaj šta ti imaš u sefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi. Kakva sam mala. Podignite me. Kako je slatka. Želim da je pomazim.
Oho! Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimjer, sad je popit Kate za mene obična trambolina. Baš je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidiš šta si uradila sa mojim prstom? Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde, hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspjela. Šta me čeka ovog puta? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da nož i viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Uj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim i kako to uopšte radi. Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako te nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovdje. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. Sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio? Kate, šta ti se desilo? Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Oho, Nutellu svi vole i ja nisam izuzetak. Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me. Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu Nutellu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam. Kakvi ste vi cicije? Ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jo, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo.
Konačno. Op, čak i malo Nutelle je ostalo u tegli. Taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kit, šta sediš? Otvaraj sef. Ne sviđa mi se miris. O ne. Unutra me čeka pače gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jao, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Oho, to je izlaz. Napokon smo slobodni. Oho, šta je to kod Vivian? Podsjeća na čokoladne ruže. Miriše sigurno ukusno. A kod majke? Također čokoladni ruž, ali mnogo veći. Brutalno. A kod Janice je ogroman ruž. To će sigurno biti mnogo ukusno. Ali Vivian počinje. Vrlo rado, hajde, gledajte. Sad ću da namažem usne. Pa, je li lepo ispalo? Mislim da je super. Ja sam tako lepa. A sad ću završiti i pokazati vam. Kako vam se čini, jeli? Hvatajte moj slatki poljubac. To izgleda čudno. Šta si rekao? Vi ništa ne razumete u šminkanju? To je baš ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Dakle, ja sam završila, a to znači da je došao red na majka. Hajde, probaj svoj ruž. Super, taman sam ogladnio. Vivian, šta je? Pa ne, ja neću da šminkam usne, nema šanse. Imam bolju ideju. Hoću da rastopim ovaj čokoladni ruž. Zato ću koristiti fen. O, da, odlično mi ide. Super. A sada mogu da popijem se ovo. Da, to je nevjerovatno. Mnogo je ukusno. Obožavam čokoladu. I obavezno treba polizati tanjir. Eto, završio sam. Jel da? Super, znači sad imamo red. O ne, nemoj. Ja neću da se ova lepota rastopi. Poješću ovako. Dakle, probat ću pače. Oho, to je zaista mnogo ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću da otkinem jedan komad. Super, uspelo je. Ja nikada nisam jela toliko čokolade. A ovdje su još i moje omiljene bombone M&M's. Bukvalno ih obožavam. Drugari, nadam se da to nisam. Jako sam oduševljena. Ideja. Sad ću izmrviti ovu čokoladu. Da. A zatim ću koristiti lifehack majka i rastopiti je uz pomoć fena. O, da. Sve se topi. Ekstra. Gledajte. Sada imam litre tečne čokolade. Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve šlagom. I ubaciti slamčicu. Kakav miris. Treba što pre probati ovaj koktel. Fantastično. Ne treba mi slamčica. Piću sve ovako. Najbolji desert na svetu. Hej, šta radite? To je moje. Ne može. Sama ću sve da pojedem. Wow, pa to je mali aparat sa bombonama. Kao da je za lutke. Slatko. A šta je dobila Janice? Ona ima aparat srednje veličine. Sjajno. Tamo je mnogo više bombona. A Mike je dobio najveći aparat. Tamo su i Skittles i Maltesers. Ekstra. Dakle, Vivian, počinje. Dobro. Sad ću pokušati da izvadim bombonu odavde. Ali koji da izaberem? Tačno. Hoću sve odjednom. Da. Uspela sam. Sad ću probati. Divno. Sviđa mi se. Hoću da pojedem sve što imam.
pravi užitak, blago meni. Eto, nisam se najela, ali majka ima ogroman aparat sa bombonama. Pozajmit ću od njega par komada, neće ni primetiti. Hej, naravno da hoću. Skloni svoje ruke od mog aparata. O, Jenny, drugarice. Ne, Vivian, čak ni ne pokušavaj. Sad je moj red. Sama ću da pojedem sve. Čudno. Nešto neće. Da li se aparat pokvario? O, što da radim? Treba nešto smisliti. Tačno! Da, Janice je kod nas majstor za sve. Ona će se sigurno snaći sa tim aparatom. Sad će sve popraviti. O, kako je brzo ispunila zadatak. Jenny, svaka čast. Ovo je tvoja nagrada, uživaj slobodno. O, ovo je mnogo ukusno. Čim više jedem, postaje mi sve ukusnije. To je to. Zadovoljna sam. Mike, šta čekaš? Sad ti. O, da, točno. Ali kako da izvadim bombone? O, hvala na ključu za odvrtanje, Janice. Zašto neće? Dobro, onda ću ga razbiti. O, ne, ni to ne uspeva. Dobro, neću se predati. Imam čekić. Šta? Ni čekić ne pomaže. Dobro, onda motorna testera. Hajde. Ojoj, šta da radim? Tačno. Dinamit. Aparat to sigurno neće izdržati. Vivian, pridrži, moram da zapalim dinamit. Treba mi šibica. A sada palim. Da, ostalo sačekati. O ne, ali može da eksplodira u mojim rukama. Ne, Mike, uzmi to. Društvo, čuvajte se. Dinamit će uskoro eksplodirati. O, a gde je odleteo? Wow, ljudi! Na vas pada kiša od bombona. Uspeli ste da raznesete aparat. Sada imate gomilu bombona. Hajde, navalite, to je super. Wow, ekstra! Ja sam u raju. O, da, ne mogu da verujem. Devojke, poslužite se, ja častim. Šta ste dobili ovog puta? O, pa to je čips. On je sa ukusom jagode, jel da? Slatko, a Janice ima malu porciju, a Vivian srednje pakovanje, a Mike je opet imao najviše sreće. Dobio je ogromno pakovanje. Jeste nekad vidjeli tako nešto? Dakle, hajde da počnemo. Janice je prva. Hajde, da vidimo šta je unutra. O ne, samo jedan čips. I kako ja time treba da se najedem, jeli? Pa dobro, to nije loše. Završila sam. Ko je sljedeći? Hej, Janice, pazi malo. Dobro, nemam vremena da se raspravljam s tobom. Vreme je da probam svoj čips. Probat ću. O, to je baš ukusno. Čips od jagode, nešto novo. O, meni je došla genijalna ideja. Mogu sipati na čips šlag, jer ja obožavam kombinaciju šlaga i jagoda. O, smislila sam još nešto. Da, sipat ću šlag direktno u pakovanje. Tako je. Zatim ću dobro sve potresti da se promeša. Sve sam prosula. Ne, Mike, stani. Ti ne možeš. Ovo je sve samo za mene. Poješću sve pravo sa stola. Baš me briga. O, kakav užas. Ona ne zna šta su maniri. Našao sam šlag, Vivian. Sad ću ga probati zajedno sa svojim čipsom. Eto, ona je sve potrošila. Dobro, nema veze, onda ću samo jesti čips. Prvi put jedem čips sa ukusom jagoda. Ovo je ukusno. Želim još. Sve sam prosuo. Devojke, mirno, to je samo moje. Ne dirajte. Opa, sada imate Nutellu. Zanimljivo, ljubičastu Nutellu još sigurno niko nije jeo. Mike je dobio najmanju porciju. A Vivian ima srednju. A Janice je dobila ogromno pakovanje. Toga će biti dovoljno za nekoliko godina unaprijed. I ja ću da probam. Ne stani, ja sam prvi. Jer sam ja dobio najmanju teglicu. I ješću kašikom. Ne ulazi. Dobro, nije problem, ja imam manju kašiku. Da, sad ću da probam, jedva čekam.
Izgleda ekstra. Wow, a ukus je još bolji. Sviđa mi se. Mike tako privlačno jede da je svako ogladne gledajući to. Ali sreća nije trajala dugo, jer je teglica bila tako mala da se Nutella baš brzo završila. Znači, red je na Vivian da proba svoju Nutellu. Da, i ja ću jesti kašikom. Uzet ću odmah više. Nešto nije u redu. Ne mogu da izvučem kašiku. Kako to? Hajde! Ups. Kako boli, šta je to bilo? Vivian, jesi ti bacila teglu u mene? Kako si smela? Izvini, Janice, ja nisam namjerno. Hoćeš? Ne moraš, dobro? Znači, ja ću više dobiti. Okej, probat ću opet. O, da, divno. Ovo uopšte ne liči na klasičnu Nutellu, ali sviđa mi se. Šta se dešava? Pomažem ti da obrišeš Nutellu sa usta. Tako mnogo bolje. Hajde, Jenny, sad ti. Čekaj. Hajde da ti pomognem. Ja sam ipak muškarac. Eto, izvoli. Ja sam pripremila ogromnu kašiku za svoju ogromnu porciju. Sad ću probati. O, da. Drugari, bili ste u pravu. To je mnogo ukusno. Neću nigde da žurim. Hoću da uživam u svakom trenutku. Čekajte, a gdje je moja kašika? Gdje je nestala? Našla sam je. Ne, to nije to. Dakle su klešta tamo. Konačno. Evo je moja kašika. Bravo, svaka čast. Ja sam se tako umorila dok sam je tražila. Ja sam sva u Nutelli. Još i ruka. Janice, ne brini. Tvoj prijatelj će ti rado pomoći da rešiš taj problem. Ćao svima. Jeste spremni za kulinarski izazov? Vaš prvi zadatak je da spremite jelo sa sirom. Ja obožavam sir. Ovaj zadatak je za pravog šefa. Počinjem. Dobro, unuče. Smislit ću nešto. I ja volim sir, posebno topljeni. A šef više voli francuski sir. Jao, kakav gadan miris. Baka je našla buđavi sir. Skloni ga brže. Baš je ružan. Užas. Dobro, ja ću spremiti za brata sirnu pastu. Dakle, prvo treba skuvati nudle u mleku, a zatim dodati začine. Da, sa njima će nudle biti još ukusnije, ali glavni sastojak mog jela je sir. Da, odlično mi ide. Kakav miris. Dodat ću sir i promešati sve. Kako lepa boja. Ali taš nije sve. Dodat ću još malo slanine. Tako je. Mislim da je dovoljno. Da. Moj jelo je super. Mislim da će brat biti oduševljen. Stavljam sve u kutiju i eto. Bako, a šta je kod tebe? Najlepša hrana je hrana koja je spremljena svojim rukama. Dakle, ja ću napraviti za svog unuka najlepšu picu. Gledajte kako baka može. Eto, moje testo za picu je već spremno. Sad ću ga premazati sirnim sosom. Odlično se slaže sa testom. Ali sad ću dodati krušku. To će biti odlična kombinacija. Eto, isekla sam krušku. Ostalo je lijepo poređati na picu. Sviđa mi se. I obavezno treba dodati plavi sir. Jao, bako, povratit ću. Treba mi gas maska. Ne, ni meni ni dobro. Ne, svestit ću se. Pa šta nije u redu, ne razumijem? Miris je baš dobar. To je delikatesa. Dakle, ostalo ispeći picu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Eto. Završila sam. Šefe, jeste li u redu? Jeste već završili? Mama mia, šef još nije ni počela. Dobro, sad ću odmah da krenem. Prvo će mi trebati okrugli kalup. Iseći ću sredinu od pljeskavice. A unutra ću staviti sir. A preko malo slanine. Da, tako je. A sada treba umutiti jaje.
Tako je. Preliću pljeskavicu i dodati krušne mrvice. Odlično. Ostalo je premazati pljeskavicu uljem i ispeći u rerni. O da, to će biti jako ukusno. A dok se pljeskavica sprema, ja ću se pobrinuti za lepinju. Iseći ću je na 2 dela i dodati salatu. Kako je moja pljeskavica? O da, izgleda divno. Dakle, dodat ću još malo povrća i paradajz sos. Da, moj burger će biti mnogo ukusan. Završila sam. Prijatno, mali. Opa, da vidimo šta ste spremili. Ova pizza izgleda baš neprijatno, ali ipak ću je probati. O ne, nisam trebao da radim to, ne sviđa mi se. Sirne nudle izgledaju baš dobro. Sad ću ih probati. To je baš ukusno. Nije loše. Šta je to? Kako lep burger. Jedva čekam da ga probam. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, šef je pobedio. Baš mi je drago. Hvala. Jeste spremni? Vaš drugi zadatak je vafle. Odlično. Spremni smo. Dakle, meni treba brašno i jaje. Sad ću napraviti najlepše testo. Eto. Ljuska mi ne treba. Ej, bako, pogodila si mene? Jao, izvini, draga, nisam namerno. A sad mi treba mleko. Bako, pazite. Izvinjavam se. Dakle, sve sam dodala. Ostalo je to sve promešati. Moje testo je spremno. Sad ću ga sipati u aparat za vafle. Ostalo je malo sačekati. Sumnjam da će obične vafle vam doneti pobedu. Ja ću spremiti nešto zanimljivo. Dakle, napravit ću slatke vafle od bombona. To će biti baš originalno. Tako je. Jeste sigurni u tom receptu? Naravno, bako. Ja sam profesionalac. Pogledajte. Ovo izgleda jako dobro. Ojoj, šefe, a vi ste čarobnica? Dobro, ja sam smislila nešto. Napravit ću karamel. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Izgleda jako dobro. Svaka mi čast. Preliću vafle i to je to. Oduševljena sam. Jedva čekam da mali proba. Jesu svi završili? Jao, svi su već završili, a ja nisam ni počela. Imam samo sirup. Tačno, napravit ću vafle od sirupa. To je genijalno. Dakle, sipala sam sirup u aparat za vafle. Ostalo je samo sačekati. A dok čekam, poješću drugi sirup. Da, to je prelepo. Srećno vam. A ja ću ukrasiti moje jelo ovim lepim sladolodom. Stavit ću jednu kuglu i još jednu, mada 3 kugle će biti dovoljno. A sad ću preliti to sve čokoladom. Da, sigurna sam da će pobjeda biti moja, jel da, bako? To ćemo još vidjeti. I moje jelo je dobro. Ja ću dodati puno meda. Baš je sladak i zdrav. I na kraju jagoda. Kako ste smešni. Dobro, pošto svi ukrašavaju vafle, i ja ću dodati bombone. Eto! Kako ste? Ja sam gladan i spreman sam da probam vaše vafle. Samo nemojte da mi smetate. Kako lepe zelene vafle. A kakav je ukus? Ajoj, to je jako kiselo. Ne sviđa mi se. A ove vafle sa jagodom izgledaju baš privlačno. Sad ću probati. Wow, zadovoljan sam. Da, to je baš ukusno. A šta je šef napravila? Kako lepe vafle. Jedva čekam da probam. Da,
To je jako ukusno. Hvala vam puno. Ali... pobedila je baka. Da. O, dušo, baci kocku. Dakle, svako od nas ima Huba Bubu, ali Kimberly je dobila najmanju. Pa da, došla mi je ideja. Naduvat ću svoju žvaku i bit će kao Fibina. Sad ću još malo i... Wow, pogledajte kako je velika. Kim, zaustavi se. O ne, moja žvaka. Mary, bila si u pravu. Vratila se. Ali opet je mala. Pa dobro, probat ću takvu. Prelepo. Čak i balon sam naduvala. Mary, sad ti. Dobro. Sad ću da probam. Ja imam srednju žvaku i nikome je neću dati. Jel vam jasno? O da, to je prelepo. Ideja? Mogu preseći Merinu traku, a ostalo pojesti dok ona ne vidi. Šta se desilo? Kim? Zar te nije sramota? To je bila moja žvaka. Izvini, nisam mogla da odolim. Znaš šta? Eto ti! I, šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Phoebe, nastavi. Konačno. Ja imam baš mnogo žvake. Blago meni. Sad ću da je izvadim. Wow, kako dugačka traka. A žvaka ću je baš dugo. Mislim da će mi trajati godinu dana. Neverovatno. Phoebe, ne vidiš se iza ove gomila žvake. Ja ti mogu pomoći da je pojedeš. Ups. Ne, nemojte da mi pomažete. Lepljivi monstrum, bežimo. Poverovali su. Ali sad mogu mirno da pojedem svoju žvaku. O ne, to je ljuti čips takis. Meni se najviše posrećilo jer sam dobila najmanju porciju. A ja imam srednje pakovanje. Oho! Da, ja imam ogromno pakovanje takis. Plašim se da jedem to. Kim, ti si prva, hajde. Okej, sad ću da probam. Čips takis je baš lep, ali mnogo je ljut. Pusti me, požar. Mary, pomozi mi. Da, naravno, sad ću. Za mini požar trebaju mini vatrogasci. Jesi spremna? Uključujem. Postalo mi je mnogo bolje. Hvala, Mary. Phoebe, sad ti. Da, sad ja. Ako je Kim uspela, uspeću ja. Sad ću da probam. Oho, to je baš ukusno. Ali samo na početku. Gorim. O ne, kako velika vatra. Mogu napraviti sebi malo kokica. Čujem kako kokica pucaju, super. O da, to je prelepo. Mary, sad ti. A nisi valjda zaboravila na svoje veliko pakovanje? Jao, tačno, neću da jedem to. Dobro, znam da moram. Uradit ću to, ja sam jaka i hrabra. O ne, već mi je loše. O ne, počinje. Oho, nevjerovatno, to je piletina. Super, hajde da je jedemo. Baš je ukusna. Kako malo pakovanje poki, to je tužno. Juhu, a kod mene srednja porcija. A kod mene najveće pakovanje štapića, ekstra. Unutra je najveći štapić na svetu. Jedva čekam da probam. Ali ja počinjem. Hej, zašto imam rupu u pakovanju? Šta? Hrčak jede moj poki. To nije u redu. Ovo je moja hrana. U stvari dobro, presladak si. Ne mogu da se ljutim na tebe. Daj bolje da te pomazim, duša mala. Kim, nastavi. Okej, sad ću da počnem. O da, obožavam ovi kolači. Oduševljena sam. Kako mnogo štapića. Wow,
To je najlepše što sam ikad jela. Preukusno. To je to. Sve sam pojela. Hajde, sad Phoebe. Napokon! Jedva čekam da probam ovaj štapić. O, kako teško! U stvari, ne moram da ga dižem. Ješću ovako. Wow! Da, to je fantastično. Od sad ne želim jesti manje slatkiše. Ova veličina mi odgovara. O-o! Čekajte! Pada! Za malo da padne na nas. Da, to je bilo strašno, ali sad možemo zajedno da pojedemo ovaj štapić. Poslužite se, devojke. O da, nevjerovatno. Da, slažem se. Oho, imam veliku kantu sa kukuruznim zrnama. Super! A ja imam srednju kantu. Nije loše. A šta je kod Kim? A kod mene opet mala porcija. To je tužno. Što? Samo jedno zrno? Ozbiljno? O, Ideja? Imam rukavicu gvozdenog čoveka. Moći ću da ugrejem svoje zrno s pomoću moćnog i vrućeg zraka. Gledajte. Uspelo je. Sad ga treba uhvatiti. Hajde, hajde. I... Bravo u moje usta. Ukusno, ali malo. Hajde, Phoebe, sad ti. stvarno? Super. Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju. Stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. O, čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. O, nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. O, da. To je prelepo. Phoebe, a hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikom ih neću dati. Cicija? O, tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. O, ne. Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj! Oho! Koliko kokica! Ne mogu da verujem. O, da. Hajde da ih probamo. O, da. Hvala puno, Mary. To je mnogo ukusno. Yummy! Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobru i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Kukao je pašta. Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jo, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno ću uspjeti da okrenem moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići?
Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno. A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Šta? Tako malo pakovanje Pringles? Ozbiljno? A šta je kod vas? A meni se baš posrećilo. Ha, cool. Uhu. Da, ja sam imala najviše sreće. Imam najveći Pringles. To je tako cool. Ali Jane počinje. Pa da, ja opet imam najmanje pakovanje, šta ću? Da vidimo. Samo jedan komad? Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Sad ću ga probati. Znate, to je svakako ukusno. Sad, Mike, hajde. O, da. Otvaram, vadim i probam. O, da, čokoladni čips je super. Prvi put ga jedem i to je zaista predobro. Svima preporučujem. I ja bih htjela da probam, ali majke Cicija neće mi dati. Imaš svoju porciju. Čekajte. Zaglavila mi se ruka. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Naravno, a možemo da ti odsečemo ruku? Ne, samo ne to. Okej, onda mi daj ruku, sad ću je sloboditi. Ja ću pomoći, Ups, drugari su pali, a meni je ostao čokoladni čips. Prelepo. Vrti mi se u glavi. Gdje je moj čips? Jane, kako si mogla? Koja si ti, drugarica? Britney, hajde, na tebe red. Da, Hajde da vidimo. ja ne mogu da dohvatim. O, tačno. Samo ću okrenuti pakovanje da bi čips ispao. Wow, koliko čipsa. Ne mogu da verujem. Pogledajte, molim vas, ovaj komad. Veličine moje glave. O, da. I ukus je ekstra. Oduševljena sam. Poješću još jedan komad. Evo ga. Ideja. Treba mi velika čaša. Sad ću vam pokazati šta sam smislila. Dakle, izmrvit ću čips i sipati ga u čašu. Tako je, treba napuniti celu čašu. Super, odlično mi ide. A sada, najzanimljiviji deo. Treba sve istopiti. To će biti jako zabavno. Sklonite se. Koristit ću bacač plamena. O, kako moćno. Gotovo. Sad imam veliku čašu tople čokolade. Wow, cool. Da, znam. A sad je vreme da probam svoje piće. I izvadit ću svoje slamke naočare. Tako su zabavne. Konačno mogu probati svoju čokoladu. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Izgleda super. Britney, daj nama malo. Ne može. Neću nikome dati. To je sve za mene. Jel vam jasno? Nisam znao da je Britney takva cicija. Nema veze. Jane i ja imamo nešto. Sad ćemo popiti njenu čokoladu tako ona ne vidi. O, Mike, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Hej, a gdje je sva čokolada? Nije moguće da sam sve popila. Dakle su ovdje ove slamke? Šta? A vi ste mi ukrali čokoladu? Tako vas nije sramota. Ma dajte, to je smešno. O, kako mala kocka Maltesers. Preslatko. A šta je kod vas? Da, ja imam veću kocku. Mike, vidi njenu porciju. Konačno je sreće na mojoj strani. Sad vi imate male porcije, luzeri. A Britney, hajde, možeš da počneš. Dobro, nije mi žao što sam dobila tako malu kocku. Pitam se, a šta je unutra?
Neverovatno. Unutra je žele meda. Preslatko. Sad ću ga pojesti. Baš ukusno. Sada vraćam čokoladni poklopac na mesto i probat ću samu kocku. O, da. Predobro. Oduševljena sam. To je to. Mike, sad ti. Dobro. Sad ću probati svoju čokoladnu kocku. Unutra je puno Skittles bombona. To su mi omiljene bombone, kako su znali. Dakle, prvo ću pojesti bombone. Uradit ću to uz pomoć slamke. Tako će biti brže. Odlično mi ide. A sad je na redu kocka Maltesers. Ideja. Razbit ću je. Da, to je druga stvar. Hej, to je sve moje. Ne može. Wow, to je mnogo ukusno. Pogledajte kako zabavno jedem. Obožavam Maltesers. A sada, Jane, hajde. Da, tako je. Prvo ću saznati šta je unutra. Baš me zanima. Hajde. Da vidimo. Skidam poklopac. Kako je težak. Drugari, ne dirajte to. Kako da ne? Baš to ćemo da uradimo. Oho, koliko marshmallova. Neverovatno. Predobro. Obožavam marshmallow. Šta to radite? Da, uspelo je. Maltesers je predobar. I meni se sviđa. To je 100 puta ukusnije od običnog Maltesersa. Jel me čujete? Ups, primetila nas je. Nismo ništa jeli. Ali zamolila sam vas da ne dirate. Dobro, jedite. Ja imam još celu kocku. Hvala puno. Opa, mali cake pops. Super. Preslatko. A šta je kod vas? Šta? Kod mene je srednji cake pops. Također veoma lep. Jane, šta? Nemoguće. Moguće. Jedva čekam da probam. Pa ne, Britney je prva. Da, vrlo rado. Ukus je baš dobar, ali tog je veoma malo. Ko je sljedeći? Ja, naravno. Ne, sad je moj red, Jane. Sad ću da zagrizem. To je jako dobro. Ovaj cake pops je tako lep unutra. Ja, konačno. Miris je ekstra. Ne mogu da ga podignem. Zašto? Prestanite da se smijete. Imam ideju. Mogu iseći kolač. Čak ni to nije lako. Ali uradit ću to. Tako je. Wow, pogledajte kako je to lepo. Predobro. Oduševljena sam. Jane, hoćemo i mi malo? Moj cake pops. Dobro, poslužite se. Hvala puno, Jane, najbolja si. Britney, imamo pola kolača. Navali. Prijetno, drugari. Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Aha, tako je. A zatim ću prikucati do nekstere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Sa Sofija sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. A sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo.
gotov. I to je to. Ej, šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi, dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam, to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny ofarbao kuću. Sad je red na Sophie. Šta je ona smislila? Wow, ona sipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati. Wow, gledajte kako lepa boja. Divno. A ovo je portret njenog Labubu. Izgleda cool. A šta je smislio Danny? I on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu, vidi, napravio sam ti cool kuću. Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Danny ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak i ograda. Super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovdje? Tačno! To je odlična ideja. Vidi, imam lampicu. Unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovdje. Hajde, draga, uđi. Jel ti se sviđa? Baš mi je drago. Ma šta je smislio Danny? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu. Ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte. Kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto. Cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roze tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor i još biljka. Ispala je baš prijatna dnevna soba. Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. Da, a tu ću da stavim sat i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. Da. Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku u fotelju isto. A na stolu će biti kola. Da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli. Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? Čekajte, šta se to čuje? Ne, moj Labubu plače. To nije u redu. Ona je ogladnila. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto. Ispalo je super. Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravougaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim dva pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A
Na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski namještaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O da, ispalo je sjajno. Ovdje će biti šerpice i to je to. Labubu, a brzo idi da vidiš. Kako ti se čini? Sophie, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice. Da, trudila sam se. Kako ti se sviđa kuhinja? Ajde, pojedi nešto. Znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Danny? I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj Labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Danny, tvoj Labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole, bilo je zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu. Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću seći delove automobila. Aha, zatim treba to farbati. Ovo će biti prava munja McQueen. Izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Cool. Sophie, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Jo, moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak. A zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj Labubu će biti kao prava princeza. Sophie, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog Labubua. Tu će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspo. Znači da mu se svidelo. Moj Labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavaća soba je divna, zar ne? Sve sam to smislila za tebe. Laku noć. Danny, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako